Puna mi je glava kombinacija. Samire, sine, reci. Ja mislim da je najbolja baklava taktika. Kakva? Baklava taktika. Znači, od našeg gola Amidža mi se širimo prema centru ovako. Od centra prema njihovom golu ovako. Super. Kad pucaš penal, Jaka, niska i u čoši Amidža. ako bude 1-0 za njih u prvom poluvremenu. Kako znamo da bude 2-1 za nas na kraju. Tako je. Idemo dalje. Da ponovimo. Dino, slušaj. Kad je lopta kod njih, svi smo u obrani. Kad je lopta kod nas, svi smo u navali. Dobro, kontam. Nek kontaj, nek ponovi. Pa to, kad je lopta kod nas, svi u napad, kad je lopta kod njih, svi u odbranu. Ma Dino, bolan, ti si golman. Srce moje veliko, ti si vaza u obrani. A, pa ja to nisam kontal, dobro, sad kontam. Dakle, ovako. Kad istrčite na teren, vidjet ćete fino imaju 2 gola. Jedan je njihov, drugi logično naš. Paz, Dino, u drugom poluvremenu logično njihov je, logično naš, to ti je logično. Onda kad razvalimo njihovu obranu, Samire, sine, ti znaš, ja tebi ne moram ništa govoriti, ako nekom treba slomiti glavu, nos, ruku, nogu, nemoj se ustručavati, molim te, gledao si Engleze. Amidža Hatunić je za mene mala maca. Pa dobro, ljudi, ima li kakva druga taktika osim svi u napad, svi u odbranu i lomljenja nogu? Pa, Stipe, ima, normalno da ima, to je jedna sasvim nova taktika u teoriji fudbala. Hajde baš da čujemo. Taktika se ogleda u ovome. Kad ustanovimo ko je naš, a koji je njihov gol, cilj je što više lopti učarati u njihov gol, a što manje u naš gol. Pa to je genijalno. Amidža, nemam riječi. Svaka ti čast. Hvala, sine. Dino, da pojasnimo. Gol na kojem ti stojiš, to je naš gol. Shvatio. Ma ljudi moji, jebo taktiku, fali nam igrač. Ima nas 5. Pa sad bi trebao ovaj mali, ne znam što kasni. Šta je ovo s njim? Sine, Samire, krv, samo što nije pala. Amidža, za tebe i glavom na krampu. Hajde, hajde. Izete, dragi, kako ti ovo dijete? Ne petljaj mi se u selekciju! Marš napolje, marš!